Veruj, ja sam pravio čorbu dva puta. Ja ne znam. I tako. E, mogao sam kaže još, ali mi je mrzelo. Dobro. Da zaglaviš i šarko. Malo pun. Ovo, on Sava. Ta je najlepša rakija. Čista bre. Neki nekoga mora da poštuje. Ako ćeš da sedneš do njega, on će ti udavi mnogo sa diskusijom. Nemoj, Milo, slušaj. Jaj ćemo onda... Ja... Nemoj, Srbin. Se Zoran ne snima. Šta mi radimo? Nisi potegao nož na mene, nisam ja te... Vidi, stavka ovako, niko para da ti gari nima. Imaš šta da pališ? Imam. Ako mi ne bi bilo što da... Ali imaš ti rakiju? Evo, ovo... Glej! Još. Vidi, ovo je i ovo. Još. Ovo je? Da se kopnem na kola. I šaljemo Jovan Dimitrović. Pazite, dobro ne, vi pazite vamo divine se. Ko? Dobro, tebe ne moram učiniti. Nemoj mene. Stika i živina. Ne znam. Čirko je ga stima. Ne znam, ali čega. Teško da čeka Božnje. Neće, ni badnji dan da dočeka. Toliko traži, a? Pa živio je li koliko? Samo mene 82 godine da se ne znam zbog čega. Koje si godište? 319. Dragica mi rekla bre da te slikam bre, šta ti naručila žena? Molim. Obavezno da mi ga slikaš dole, kaže kad dođe. Dobro, nek mi slikaš. Jel imaš lanče da ću se tvoj trebao? Jesi ovo? Ma jesam bre, sve sam uvatio. Muno, dobro. Podušava ruke da se učiste i... Pa pričaj koja je to riba, šta se stavlja? Deverika. Som. Brena. Som ovaj što snima. Isto sumnjam da je deverika. I onaj drugi. Ovo je šljivak. Brena. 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 Jel sad pojavi smuđ neki da izmeteo? Evo ga, smuđ. Te da prevrnem to. Smuđ. Ja bih stavio jednu žabu ako može. Smuđ. Dobro. Brena. Smuđ. Pa da. Sok. Brena. Je li ovo? Kad bi jedno žabke se bacili. Može bi bilo dobro. Može jedno, dve, tri zmikrišice, sad ću da donesem. Sad ću vidno i nađem, one su nam i pod topole. Bren. Som. Deverik. A šta se to kuva? Ma čekaj bi. Ne mora se zezati. Op.
krene zapadne Morave. Biće al prava. Evo zovu. Nisam se počinu. Što ti? Jema tegra. Taka je. Kaka je. Ava, ljutnica. Da, da, prostavljamo. Bravo, čutnica. Da, kada me ostavljamo. Da, to gre. Ako kuj neće, mi nećemo se ne zeti. Znam bre, jes, pa vidio sam ja. Ali jebi ga 54, neki... Aj kurac ti ja ne jem posle pečenja. Pokili smo kilo gdje, pa ono mora ti bude zlada. Saša, jem čorbu. Jer on jede čorbu. Ej, sedaj, poredim. Oču. Zašto si tužna u ovoj noći? Zašto su plačne tvoje plave oči u ovoj tihoj prolećnoj noći? I viš da snimaj, čovjek je bio, koji mi se kurac trtiš? Ne, ne, ti koji mi se kurac trtiš ovdje ispred kamere? Možda budeš fotogeničan. Pokoli tvoji fotogeničan. Neću baš, nego vrdam tu mi. Stavimo se na svojim odisi. To će sedi dole na donju stranu. Ode na to. Što smradeš krapivaje? Vilešnice, kobrnice, parabata cvakom. Na podlaku čurka, žvana se krije, čurka tu je prazne. Onda ti ote, prazne sorte, ide zance s makom. Ej, kad se samo sjetim, bar se nekad dobro jelo baš. Nije bio bebe, samo čorbice jedem.
Pa mi to podloga za špicari. To ti bre, 18 i ta nije bre, kako te nije sramota? Ajde, ajde bre, molim. Kome? Sada